Naš naredni gost, gospodin Milovan Drecun, predsednik Skupštinskog odbora za Kosovo i Metohiju. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Evo, Ramuš Haradinaj, premijer u Prištini, odložio je mere, on je hteo da pooštri sankcije protiv Srbije, onda, očigledno, pod velikim međunarodnim pritiscima, on je odložio te mere, ali rekao da će možda i uvesti, a onda je optužio Federiku Mogherini za propast pregovora između Srba i Albanaca. I sad je ona kriva za sve, iako je sve počeo kad je on napustio sastanak s njom i rekao da on će raditi samo što Amerika traži. I napad je najbolje odbrane. Da, prvo, da, to ste pravo. Napada i onda sakriva svoje propuste, svoje pogrešne korake, svoje loše poteze. Ali mislim da se radi o nekoj taktici, čini mi se. Ne verujem da su pregovori propali. Mislim da će biti nastavljeni, ali kada se stvore uslovi. Dakle, Haradina je najodgovorniji zbog jedne izuzetno agresivne politike prema srpskom narodu, zbog jednog otvorenog nepoštovanja onoga što je dogovoreno već u Briselu, zbog pretnje dovršavanjem etničkog čišćenja. A onda i Tači i Haradina i zbog nasilja koje se primenjuje od strane specijalnih jedinica Albanaca na severu Kosova i uvođenja ovih taksi koje su direktno usmerene protiv opstanka srpskog naroda na Kosovu i Metohiji. Oni su znali da zavođenjem tih, rekao bih, kaznenih mera protiv srpskog naroda, da će izazvati prekid ovih razgovora. Kako je moguće da neko tako nešto uradi, a da onda i da se tome svi suprotstavi i da očekuješ da se nastave razgovor. Znači da je to smišljena strategija bila i da su za to imali nečiju podršku, jer vidimo da ne vraćaju. Sad nagoveštavaju neke nove mere, kako oni kažu, recipročne, jer s obzirom da Srbija ne prihvata tablice lažne države Kosova na svojoj teritoriji, ne prihvata dokumenta lažne države, evo onda će oni da se ponašaju na odgovarajući način. I odjednom nekako ova taksa o 100% se malo ne zaboravlja. Sad ne, ona... samo da nam ne uveve. Samo da ne poostre. Jeste, to je normalna situacija sad. I onda optužujete Federiku Mogherini. A zašto je on je optužio? Zato što je ona prihvatila mogućnost da ako bi se Beograd i Priština dogovorili oko modeliranja ovog sadašnjeg stanja, oko takozvanog razgraničenja, evo, on kaže, to je upropastilo razgovore. Ne vidim zašto bi spominjanje bilo koje opcije upropastilo razgovore. U stvari, razgovore jedino može da upropasti, to se dešava. Ovako, nasilno ponašanje prema srpskom narodu i s druge strane, stalno ponavljanje mantre da oni očekuju Srbije samo da ih prizna ovako u svom pogrešnom državu, iako znaju da je to nemoguće. Ova vlast to neće uraditi. Nisam siguran kako izgledalo za ovu neku opoziciju. Ali ultimatum koji je kao za 30 dana rušim Vučića, rušim Beograd, ako Srbija ne prizna nezavisnost Kosova. On je čak i juče rekao da jedino rešenje da Srbija prizna nezavisnost. Tako je, ali vrlo onako na čudan način, zato što ispade kao da su oni ugroženi. I to je rekao na srpsko. Nismo to uradili zato što smo arogantni, već nismo imali izbora. Dugo smo se opirali da preduzmemo ovu meru, ali sada nismo imali drugog izlaza. Takse će biti ukinute potpunom normalizacijom, a potpuna normalizacija znači priznavanje. Potpuno kao da su... Zna da je to nemoguće. Tako da, a ipak nastavlja tim putem. Zašto? Znači, nije toliko blesa. Užasan je zločinec, ali nije toliko blesan. Znači, s jedne strane, eto, takozvani premijer, znate da Srbija to ne može da prihvati. Vi to i dalje nastavljate da postavljate kao uslov i time blokirate nastavak razgovora i nastavak pregovora. Zašto to radi? A onda ima kao stavove i Evropske unije, i Sjedinjenih Američkih Država i mnogih drugih da to ne treba tako da radi i da razgovore treba nastaviti. A on ipak nastavlja da radi sve to. Kad govorite o tome da će onda sruši vlast u Beogradu, on to misli onako posredno. Jer da li je slučajnost? Da li Haradinaj ima ljude? Ne se li da pomislim da nije slučajnost? Da li ima on ljude u Beogradu? Pa vidite, u tih mjesec dana deo opozicije pokušava da na ulici sruši aktualnu vlast. Znaju da to ne mogu da urade, ali žele da joj otežaju poziciju. Žele da izvrše dodatni pritisak, da u kombinaciji pritiska iz Prištine prema srpskom narodu i pritiska u samom Beogradu, vlast bude spremna na popuštanje. Neki bi zlonamernici rekli da je to zajednički poduhvat dela opozicije Haradinaja.
Ja neću to da kažem, ne sam ni da pomislim da neko može u opoziciji tako nešto da radi. Ali u praktičnom smislu to se svodi na to. Dakle, pomažete Haradinaju u njegovoj zamisli tako što pokušavate da destabilizujete vlast. Na koji način? Izazivanjem incidenata. Kad ne možete da kritikujete ekonomsku politiku, kad vidite da Srbija ide dobrim putem, kad dobija pohvale za sve to, onda ćete da izmišljate priču o nasilju i to isti vi koji primenjujete nasilje. Ja prosto ne mogu da shvatim šta rade ljudi u odgovarajućim tužilaštima. Zaista, evo, kao poslanik se pitam koga sam bre ja to birao na, kad pogledam na pojedinim mestima ko se nalazi. I sudije, verovatno. I tužioci i ostalo. Zaista stavim prst na čelo sebi i pitam koga sam, za koga sam glasao to. Koga sam birao. Znači, imate nekoga ko naredi nasilje, da se sprovede nasilje nad pripadnicom bivše stranke. Ono tome javno progovori. Taj koji je trebao da bije tu ženu, javno progovori komu je naredio to. I taj koji je to naredio, on demonstrira protiv aktualne vlasti pod parolom stop nasilju. I ljudi sa decom idu uz tog šetaju. Kobajagi se protive nekakvom nasilju. Pa podržavate to koji sprovodi nasilje. Kako je to moguće? Šta se dešava? Kad neko nekom preti silovanjem, šta rade porodice predsjednika Vučića, kakve grozne pretnje pućuju? Kad neko otvoreno poziva da se biju gdje god se sretnu pristalice Srpske napredne stranke. Šta je to? Politička sloboda? Ne, izvini. Granica tvoje političke slobode je kad ugrožavaš moju političku slobodu. Ali tužioci misle kao da će neko to u međunarodnoj zajednici optužiti Srbiju, da proganja... Nisu oni ti koji treba da misle, nego treba da rade po zakonu. A zakon je jasan. Kad postoji takva grozna pretnja, kad postoji širenje mržnje, kad postoji poziv na linč, na nasilje, na silovanje, tužilac mora da reaguje. Zato smo ga birali, zato ga plaćaju građani. Ne mogu da budu neki privilegovani. Znate, problem u ovom Savezu protiv Srbije je sljedeći. On je identifikovan na izborima, ne znam koje godine, ono kad je glumica naša, Mira Banjac, bila na skupu Demokratske stranke, završnom u areni, kada je rekla, vi ovdje ste građani prvog reda. Znači, dogod postoje građani prvog i inog reda, tako će da bude. To je diskriminacija, to je nepoštovanje zakona, tu nema ni deo demokratije. A jer kao postoji elita, drugi su primitivci. Ma koja su oni elita? Po čemu su oni elita? Tako se predstavljaju. Šta, da nisu obrazovani možda od mene, od tebe? Da nisu možda časni ili pošteni, da nisu moralni, da nisu uspešni? Koja su oni to elita? O kakvoj eliti pričamo? Samozvana. Njihov rečnik... Ma nema ni samozvana, kakva elita? Njihov rečnik... Koja je elita? Sergij Trifunović? Njihov elita. Njihov rečnik na... On je enciklopedijski primjerak bez obrazluka. On je enciklopedijski primjerak na kome decu treba učiti kakva ne smeju da budu u životu. Kako ne smeju da komuniciraju. Treba ih učiti drugačije da poštuju ljude. Da, ali rečnik... Da imaju pristojnu komunikaciju ponašanja. Rečnik njihov je kao javnim toaletima što su pisali. I oni sad to pišu na društvenim mrežama. Ranije su u javnim toaletima pisali po zidovima takve skaradnosti. I sad oni smatraju, kaže, to je urbano. A sve što je normalno je primitivno. E pa mi ćemo se boriti za ovo što je normalno. Za tu normalnu Srbiju, gde ćemo jedni druge da poštujemo, gde nećemo na najgori način da vređamo nečiju suprugu, nečiju majku, nečiju čerku, sestru, gde će se jednog dana, jer, znate, takve stvari provociraju i mogu da dovedu do nasilja. Jednog dana će ili otac, ili suprug, ili brat neke žene, reagovat, koju neko naziva fuksom ili preti da će silovati neki crnci i ostalo, reagovati. Pa će reći, dođi vamo da ti ja objasnim da vidiš neke stvari, da te malo pripitomim i da smanjim tu malu agresivnost. Dobro, ovo se pohvapa... Mislim da je velika greška. Ne može se nikako smatrati demokratski napredovanje jednog društva kada se dozvoljavaju takve stvari. Izgradnja demokratskog kapaciteta institucije jednog društva se podiže na međusobnom uvažavanju, poštovanju, uprkos političkim neslaganjima, a ne na ovakav način kojim se bukvalno širi mržnja, izaziva mržnja. Pogledajte šta rade ovoj koleginici novinarki sa studija B. Njeno je pravo da izveštava kako će, vi možete da osporavate, da kažete ona neobjektivno informiše prednje, i sve, ali da pozivate na nešto što njoj ugrožava integritet, što može da dovede do nasilja protiv nje, da je vređate na najgori način. To već zaslužuje sankciju. To je demokratija.
sankcionišemo one koji rade protiv zakona, koji šire mržnju, koji pozivaju na nasilje, a podstičemo one koji imaju političke različitosti. I problem je što naša opozicija, deo te opozicije, bar nikako ne može da shvati da treba da uđe u jednu normalnu političku trku, nego žele da izazivanjem nasilja, incidenata, širenje mržnje, diskriminacijom, vrate onu situaciju od 5. oktobra, krizni štabovi, mafijaški način dolaženja na vlast. Pa to ne može. I tome moramo svi snažno se suprostimo, da li pa želimo slučajno, da izgledimo budućnost. Poklapa za, novo zaoštravanje oko Kosova i ovo što se dešava na Beogradskim ulicama? Pa ja kažem, zaista u tih mjesec dana se dešava ovo što je Haradine rekao, dešava ovo. Ja prosto ne želim uopšte da poverim. Jer će tebe napasti neki... da... Ma ne, ma nije to, ma baš, ko će bre da me napadne? Nego ne želite ko? Da verujete da ih dovodiš da... u vezu sa Haradinom? Ma ko će da me napadne? Pa sa tim ološem, mnogim 5. oktobra ja sam izašao na kraj itekako. Jer sam branio istinu svemu tome. Ajde da vidim ko će mene da napadne. Pa će dobiti odgovor, ali ne uvredama, pretnjama, nasiljem. Dobit će normalan odgovor. Ja prihvatam i ja smatram da je neophodno da jačamo demokratski kapacitet institucije našeg društva. Za to je prvenstveno odgovorna aktualna vlast koja treba i uvek vlast da stvori okvir i pravni sve. Ali i da nam je potrebna snažna opozicija. Ali jedna opozicija koja će ići pozitivnim putem, koja će se takmičiti u projektima, koja će reći da, ovo ste uradili dobro, ali mi možemo još bolje, imamo način. A ne ova rušilačka koja samo želi čekaj, da stvara napetost i izaziva nasilje. Čekaj, da li si ti pročitao skoro nasilje? Neku opozicionu ideju oko rešavanja Kosova? Pa ja sam se s takvima tukao bre svih ovih godina Kosovskog i uvek pitanja, sam ih pobeđio. I kao da ne interesuje šta se dešava, ni sankcije 100% prema Srbiji, ni zaoštravanje, ni pretnje vojskom Kosova. Da neće da me napadne neki glumac ili neki šta beše ono to. Ili... Čekaj, ti si glumica, pa, nikom nisi napadan. Ja nisam ne napadam, ali vi kažete da ćete vrlo lako i govorimo, reč ma govorimo glumcima, strane... o glumcima u politici. Ne o glumcima... Čekaj, oni glume politici. Kojima je to profesija. A oni glume ne, govorimo, ma govorimo o glumcima u politici koji glume da prevare narod i ništa više. Tu ima razne pravih i lažnih glumaca. Izgleda, to je ono što vi mene pitate, da li sam ja prava ili glumim voditelja. Ne, vama je profesija, recimo, gluma. Profesija glumica. Ne, Sergej Trifunović je, pa sam pomislila glumci... da su na njega konkretno mislili, pa zbog toga. Nelikoviću da se bavim. Šta očekuješ na Kosovu? Nemam pametnija posla. Bavim se zločinima koje su počinili pripadnici terorističkog OVK, evo, koje su oni svi negirali. Od 5. oktobra se negiraju zločini nad pripadnicima naše snage bezbednosti. OVK su pozvani u Hag. Evo, Ivo Štahov, on je jedan od ljudi iz najbližeg okruženja Ramuša Haradine. Komandant Remi, Rustem Mustafa je pozvan. Mnogi različitih nivoa komande odlaze u Hag. Nismo verovali, mislili smo da će to biti priča, da se to odlaže, međutim, očigledno da su... I od mene ste jedino dobijali pravu informaciju. Da se nešto ja radi. Da, ti da si govorio da se nešto radi. I da je specijalizovano tužilaštvo posvećeno tome, ali sam također upozorio javnost pre nekoliko dana da ulazimo u prelomnu fazu kada će specijalizovano tužilaštvo da odluči da li ide sa optužnicama ili ne. I da je i na nama da s naše strane maksimalno napor uložimo da što je moguće više pomognemo tom tužilaštvu da podigne optužnice. I oni sada pozivaju određene pripadnike terorističke OVK, ali evo da vam kažem ključne stvari oko toga. Znači, sve se radi po izveštaju Dika Martija. Kad pogledate koga Dik Marti identifikuje, Dreničku grupu Hašima Tačija, kad vidite koju u Dreničkoj grupi, sve jaka imena. Pored Tačija, tu je Agim Čeku, tu je Sulejman Selimi, zvani Sultan, Kadri Veselji, predsjednik Skupštine, Džavid, Haljiti i mnogi drugi. Identifikuje također Haradinejev klan i još neke druge klanove. Tu već vidite imena koje bi moralo da se nađu na tim optužnicama. S obzirom da oni rade po komandnoj odgovornosti, između ostalog, jasno je da će takozvane krupne ribe da se nađu na udaru. Ko su te krupne ličnosti terorističke OVK? Tači Čeku sigurno, neka vrsta političkog komesara OVK je bio Tači, komandant je bio Čeku. Imate komandante 7 operativnih zona. Tu je Rustem Mustafa. Zatim imate Haradina i naravno. Imate komandante brigada koji su bili tamo.
I sad vidite, kad pogledate broj zločina koji su počinjeni u tim određenim zonama, onda vidite da ta hijerarhijska lestvica je najodgovornija za sve to. Imate Rustema Mustafu, zvanog Remi, koji je, recimo, čini mi se po meni, mnogo interesantan zbog najvećeg broja ilegalnih zatvora koji su bili u njegovoj zoni odgovornosti. Ja sam tu pokazao kod vas prvi put, ako sećate, dokument, to je zapisnik misije OEPS-a. Kada su obilazili u toj takozvanoj zoni odgovornosti te ilegalne zatvore, čak su došli do saznanja, jedan od tih čuvara u ilegalnim zatvorima je govorio o dvojici srpskih novinara koji su bili u tom zatvoru. Imate ove druge komandante po zonama. Recimo, mi smo se poprilično iznenadili kada smo sada krenuli da radimo zonu Karadak, gde su prve informacije govorile da je tu bilo možda onako nekih dostotinak zločina ili nešto. Već smo identifikovali, mi zovemo događajima, preko 400. Sve to treba objediniti. Dakle, u svim tim zonama odgovornosti su učinjeni užasni zločini. I svi oni bi trebalo da se nađu na optužnicama. Dakle, pogledate zone, pogledate vrh OVK, zone, komandante brigada, već vam je jasno ko sve po komandnoj odgovornosti treba se nađe. I oto taj strah kod njih sada. Ne, možda su oni i znali da su na spiskovima, pa je oto... Nisu to još spiskovi, da vam kažem nešto. Znači, malo je drugačiji princip rada. Čekaj, ovi što odlaze u Hag, daju iskaz, su oni optuženi. Čak i ovde je Haški tribunal u Beogradu saslušavao ljude koji će biti ili svedoci ili optuženi. Je li to isti mehanizam? Pa sličan. Oni još nisu optuženi. Optužnice nisu podignute. Znači, ovi žele sada, došli su do određenih saznanja i ti pojedinci su im interesantni. Oni mora da se izjasne. Da, pa ne da se izjasne. Oni će obaviti prve te intervjue. Dakle, sad, ne verujem da će im odmah, da će im reći, aha, vi ste nam interesanti kao neko ko može da bude optužen ili ste nam interesantni kao svedok. Dakle, interesantni su im po nekom osnovu za počinjenje zločina i oni sada žele da obave razgovore. To je sada u fazi, dakle, istrage prikupljanja podataka pre nego što se odluči da li se ide na podizanje optužnice. Ali vam kažem, ja mislim da oni žele da podignu jednu veću optužnicu i da uskoro dolazi trenutak kada će se tužilaštvo odlučiti. I upravo ova dinamika, intenziviranje ovih aktivnosti, pozivanje sada tih bivših pripadnika OVK pokazuje da tužilaštvo ulazi u tu završnu fazu kada mora da vidi imali dovoljno dokaza, imali dovoljno kvalitetnih dokaza da podigne optužnice. Znate, mi odavde mi znamo mnogo toga. U tom tužilaštvu ipak rade ljudi koji su stranci, koji moraju da su pozivani, prikupe, nije im često jasna celina svega onoga što se dešavalo. I oni rade malo drugačije. To što mi smatramo da je normalno, da se zna da je maltene javna tajna, oni prvo moraju da saznaju, oni onda moraju da prikupe dokaze. Znate, možete vi, mi znamo svi šta je radio Haradinaj. Svi znamo. Ali to treba dokazati. Zašto su nestajali svedoci kada je bio procesuiran u Haškom tribunalu? Pa da se ne bi moglo dokazati. I sad javna tajna, zna se šta je Haradinaj radio i svi Albanci znaju. Ali još jednu stvar da kažem. Ja sam pre pokazao onaj dokument, tajni dokument vezano za saznanja i ljudi iz Haškog tribunala i iz UNMIK-a o slučaju ilegalne trgovine organima, takozvana žuta kuća. Ove nedelje ću da pokažem deo dokumentacije kojom raspolažemo kao radna grupa, koja nedvosmisleno pokazuje da je veliki, veliki broj Albanaca, civila ubijeno strane terorističke OVK. I da onda Albanci na Kosovu i Metohiji prvo postave pitanje Tačiju, Haradinaju, Veseljiju, Čeku i ostalima, gde su njihovi koji dalje traže? Neka prvo njih pitaju. I to ćemo pokazati dokumentaciju. I pokazat ćemo i onaj dokument također OEPS-ove misije koje govori o tome da su dvojica pripadnika terorističke OVK u Račku, dobro poznatom Račku, pre zločinačkog bombardovanja naše zemlje, u sred bela dana kidnapovali devetoricu Albanaca, civila. Dvojica su vraćena, o ostalima više nema traga. Pa neka pitaju Tačija i Haradinaja i druge, gde su ti Albanci? A ne da se to prebacuje posle na srpske snage bezbednosti, oni su ih, znači sve Albance koje je teroristička OVK pobila, to je ogroman broj. Sve se prebacuje na to da su naše snage bezbednosti uradili. Svi koji su bili za zajednički
život sa Srbima. Ne, oni su kao bili sumnjivi, Mariću, ubijali su ih i da bi ih pljačkali, da bi im otimali imovinu radi osvete i ostalo, ali su ih najviše sumnjičili kao da su lojalni, da sarađuju, sarađuju da su srpski agenti, službama i ostalo. Ali, s druge strane, ko je saučestvovao u takvoj lažnoj priči kojom se optuživale naše snage bezbednosti da su zločinačka organizacija, a pravdala teroristička OVK za počinjene zločine? Ko? Mnogi od ovih koji danas šetaju vode kao predvode proteste posle 5. oktobra. Setite se šta je Nataša Kandić radila, šta su mnogi drugi radili. Kakve su nam priče plasirali posle 5. oktobra? Ko je smeo da digne glas? Ja sam smeo. I uvek ću smeti protiv takvih. Da digne glas da kaže ne, to su naši heroji koji su junački branili svoju zemlju, ginuli zbog toga, osakaćeni. Bez ruku, bez nogu, bez očiju ostajali. Oni su pljuvali na te ljude koji su branili i štitili narod. Nešto. Evo, ti si ranije se borio da na bilo kojoj lokalnoj televiziji emituješ filmove o košarama, o Paštriku, o našim herojskim borbama. I evo sad se pojavilo izdanje zajedno sa Srpskim telegrafom. I evo oni svakog dana to doštampavaju. Da. Jer je ogromno interesovanje. Hoće ljude čitaju o Srbima i kao herojima, ne kao zločincima. E, to pokazuje da one koji su 5. oktobra hteli da potpuno izbrišu svest, nacionalnu svest srpskog naroda, da nisu uspeli. Nisu uspeli. Nikakve Nataše, Kajin, Sonje, Biserko, Vukčević i ostalo nisu mogli da promene svest srpskog. Dobili smo bitku, najtežu bitku za istinu u našem narodu. Baš me briga da li će istinu da zna neko u svetu i ostalo. Oni neće da je znaju. Istinu mora da zna naš narod. To su naši junaci i heroji kojima se ponosimo. Branili su svoju otadžbinu, a zločinci su teroristi iz OVK. Zločinci su oni koji su nas bombardovali. I ta istina je pobedila. I znate gde je najpre pobedila? Tu gde su oni hteli najpre da je unište, u mladoj generaciji. I ta mlada generacija sada poštuje svoje heroje i zato toliko znaju i o košarama, moraju da znaju još više, ne samo o košarama, i o Paštriku, i o Čičavici, i o celoj deo. Svuda su se vodile izuzetno teške i krvave bitke na Kosovu i Metohiji. I moramo da odamo priznanje tim našim herojima i da ih poštujemo i da kao država učinimo sve i da napravimo obeležja kojima će se slaviti, obeležavati ono što su oni radili u odbrani otadžbine i da im damo odgovarajuće zasluge i da statusno rešimo njihova pitanja. Znate, ne sme da se desi situacija. Ne sme da se desi situacija. Razgovaram sa dvojicom mladih momaka koji su ranjeni na Kosovu i Metohiji. Bili su u vojnoj policiji. I sad pogledajte, to je 52. bataljon, Steva Kopanja, komandant, izuzetan, uvek ispred svojih boraca. Borota, Pavlice i Borota, Žare, Radonjić, Subotice, Davidović, Nikola, kod njega u stanu. To su momci iz vojne policije koji su imali strahovite borbe, prsa u prsa, neverovatno, na rasa košara, su tu na području košara. Njih dvojica, Pavlica i Borota, sada imaju non-stop seanse kod psihijatara. Nisu oni ludi. Naravno, imaju strašne posljedice. Ovaj jedan je, znate šta je doživio u ratu? U tim direktnim borbama, da mu je geler odvalio, celu potkolenicu malo se držalo, on je nosio s ostenim rukama i izvlačio se. I bio je u naponu snage, 3 sporta je trenirao tada. Kad vidite mladi momci sa 18-19 godina, vojni policajci izuzetni, on meni kaže kad završamo snimanje ovog, sad ga nema 30 kila. A kome ja sad trebam ovakav? Trebaš nama, srpskom narodu, našem kolektivnom sećanju, da nas ohrabriš, jer tvoje stradanje je ohrabrenje za sve nas. To je putokaz kojim putem treba da ide Srbija, kad brani svoju slobodu i da poštuje svoje heroje. A ne da ih, kao što je bilo i posle Prvog svjetskog rata, sećate se. I kako ih je bilo da su ostali napušteni, da se nije znalo njima i da se ne govori. Srpska napredna stranka, Aleksandar Vučić i svi mi, koji učestvujemo u odbrani istine, nećemo dozvoliti to. Nikad više, nikad više nećete da pljunete na naše heroje ovde u Srbiji, a da to nekažnjeno uradite. Da, a vi koji hoćete da pomažete Ramuša Haradinaja u njegovim opakim namerama, izvolite, nastavite ovde, ali nećete uspeti. Hvala vam puno. Hvala i vama.